Bo, veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo Minecraft preživljavanje epizoda, koja je impe? 29-a mislim, nije 28-a, nemoj da ste rimovali dole, znači banovat ću vas sve. Uglavnom, lajkujte ovaj video, lupite taj subscribe, palite tu zvonce i obavezno pogledajte prvo im, šta je ti je konj baš, da je budalo ja kad, slušaj, znači ja kad uvodim klip, šuti, nemoj me ometat, uglavnom, braćo moje, znači ko je gledao Impetovu epizodu, a gledali ste svi, znači ko nije imao link dole u deskripciji, znači neka obavezno pogleda, oni villagere s onog brda smo prebacili ovdje, znači u naše brda. Selo. I bukvalno, kakvog brda majmune jedu? Ti rekao broda. Brda. Broda, konju jedan, čuješ ti šta ja pričam. Slušaj ovako, nemoj ti mene zezat, ljudi moje, slušaj. O, ja, obavezno, obavezno se svi pretplate na ovaj Šonetov kanal, hoće bratna da dođe do 300.000, ma ti ja, ba, ajmo na 300.000 subscribera, ljudi moji, ovako, drž. Drz, udrite, ma glavu, i idemo što prema najjači ste, bratine Impera i Imperija. Ma nema vas jači, 100%. Uglavnom, Imper, šta mi danas radimo, burazeru, a? Da li sprema da kažeš ti ljudima? Nemam pojma, Šone, aj ti reći. Kako, a? Neće te ti reći, zanimljiviji. A, pa pande dovozimo. O, da, pande. Da, idemo da, da, nađemo pande tamo. Idemo, braćo moja, po pandice. U džungli. Znači, stani, Imper, hoćemo jednu ili ćemo dvije? Ili ćemo više? Jedno. Pa dvije nam treba, dvije majmune jedan da mi njih mogli da se igramo s njima. Pa dobro, pa ali daj Bože, i slušaj, od vam džećeš tamo konju, vraćaj. Od da im golema koliki je kakav. I, aj, daj od vam udari po ovom zvon da vidiš kad te golem udari. Ozbiljno. Ozbiljno, tka, ajde. Ajde, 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 oće ići sad do njega. Neće majmune. Idi, idi, sad će ti da vidiš. Evo, halo. Pa neće da mi udari. Biti, pa ovo je prevara. Ne ti udari, udar ti pozvan. Neću ja, burazeru, bježi. Ne molim te, čisto da vidim. Ma neću, braćo moja, znači ja udario, pozvan, udar me golem, znači, prebacio me na drugi svijet, šute, znači, sreća moja, pa se imaju hrani kod sebe, znači da nisam poginuo. Ništa, Impe, brat moj, znači, ajmo mi po te pande, gdje se one nalazi u džungli, jel de? U džungli, buraz moj, sam sad, postavio sam ove banere s broda, znači, ljudi moji, ovo je brutalna stvar. Evo ga, kartografi, table ću da stavim, evo, ovdje, neću tu, stani, šta ne znači. Dobro si ti ovo sredio, brate, dobro, nema šta. Šta smo još dobili? Ali slušaj, znaš šta bi trebali uraditi za ove banere i ovi... Udari me, Impe, opet! Pa što mene, burazir, on ima nešto protiv mene, očigledno, braćo. Ne volite. Ja nisam ovdje dobrodošao, ja napravio selo, znači primio ga u svoje selo, on mene ubija. Pa jel to u redu, braćo moja, samo mi redite. U redu, i treba tebe da dira. To mene, konju, jedan ti si udar u pozvu. Impe, Impe, on će preskočiti ogradu, ganjaš me po ostrovu, pa ne igram ja. Neće, ništa, ne brini. Molim te, smir se, smir tenzije, ništa, ništa, ja ništa, ništa, nemoj. Halo, udri njeg, nemoj mene. O, Impe! O, Impe, ubit ću te, Impe. Sad ga ubit će me. Drž ga. Nemoj, molim te, što se ovo radi? Ne, ubit će me, Impe. Ubit će me, nemoj zezat. Pa da, neće igrat. Ubit ću ga. Vidi, mene neće, ja ga udaram, mene neće, gledaj. Pa, opa, ajmo golemčić. Pa, što ajmo. Tebe ne... Oooj! Bježi, bježi, braćo, ne znam šta se... Molim vas, napišem dole u komentarima. Oj, nikad ga ubit, evo ubio sam ga. Oj, još ja, Impe, pa znaš zbog čega? Zbog čega? Pa znam ja što on mene udara. Što? Pa ja mu udario seljaka. Ozbiljno. Pa ja. Ali udario ga upravo. Evo ga novi golem, Šone. A i ovaj će me, ajde vidimo će li ovaj. Oće, on već šmeka, bjež da zna. Ne, ne. Slušaj, ajmo mi, pošto noć pada, ajmo mi prespavat pa da gridimo konačno te pande. Još jednom da kažem, obavezno lajkujte ovaj video, braćo moje, ukoliko niste. Znači idimo, pa najmanje 20.000 lajkova. Znači 20.000 lajkova sad i odmah. Oj, šta ti je konju jedan, šta ti je prepade me sludi, oj budale ljudi moji, ne, Impe puku, 100% poka je, Impe posto poka. E, slušaj, evo, kod mene je moj brod, znači moj skriki, gdje je džungla, u kojem je džungla pravcu, brat moj? Džungla, kako ne znaš gdje je džungla, manj? Pa ne znam, sad u kojem tačno bi pravcu, znaš ti šta sam mislio, ma šta ja znam? Srušio si moj brod, jesam, evo ga, jesam, evo ga, kod mene. Daj vam, hajde, gdje? Pa dođi ti vam, dođi vam iz zakuće, evo ih, Impe, ba, halo, vrat mi moj brod. Šta kakav tvoj brod? To je moj brod, unikat. Ma neka, Impe, ajde, vrat, ti reče ružan, vrat mi brod. O, jes, tačno, ufuj, nasmrtio sam. Šta, fuj, marš, ma marš, ba, ti iđeš meni govorit, jel u ovom pravcu džungla, jel? Znači, prat me, nije tamo džungla, majmune, znači, ova moju džungla, kako nije zapamtio do sada. Ma, šta ja znam, burazir? Ti glup čovjek. Marš, govno jedno, marš. Oj, brate moje, pa konačno smo došli u džunglu, pa, jel moguće ovo, burazir, balam? Pa, Impe, kaže, zna put, braćo moja, on ofulo, znači, mi došli kroz kontakta. Ma, nisam ništa ofulo,
Alo, nemoj sad lagat. E, Impe, na koju ćemo sad stranu? Gdje ćemo, a? Na ovu stranu, brod moraš da uzmeš. Jaj, to, legend. A, Impe, pola srca. Oj, da sam ubio tako, brate mu. Nemoj me udarat ni za jebanci, više ubište. Daj im hrani, ja ne imam ništa, znači slab sam skroz. Evo ti kuk salmun, eto ima dosta hrane, tako da Šone, mislim... A! Šta je? Šone! Šta je bilo? Kakva je ono životinja gore? A, pola... Je ono panda? Ma nije, ono je polarni medžet. Nije, ono je medžet, ono sti. Ma, ono sti. Ja sam, eno mene. Ako ste svi kad pitali kako Šone zapravo izgleda u Minecraftu, je pa onako, nemoj. Ne možeš ti dobac, ne vezi. Joj, pa Impe. Recimo. A da li će međedu šta biti ako ga dovezemo kod nas? Ja, vidi maci, mac, od vam. Mac, od vam. Gdje bežiš? Halo, to je ti garšone. Nemoj da diraš. O, Impe, ali ona mene ovo napada. Sad ga napadaj, mačko. Ajde. Neće mene, ođe avata. Oooo, rignu maca, znači, ja, ode. Ljudi ode moji, maca. Pa pišta dolu u komentar da li je ovo u redu što on mačku. Deba šut, ti si ubio dvije, znači, do sad, nemoj lagat. Laže, ovo je prva koju sam vidio, nemoj da lažeš. Joj, čovjeka. Pa Šone, šta je, evo, nigdje pande nema, čovječe, prešli smo pola džungle. Pa šta ja znam, burazor, šta se dešava, ajde konju, oj, opa. Opa, pa... Ona treba u džungli da se spune. Pa trebala bi, stvarno, ne, joj, ne vidim. Slušaj, ajmo mi visoko se gor popit, Impe. Znači, možda i budimo vidjeti u šišini. Gdje ćeš visoko? Evo još jedne, a nije, ja mislim mačka. Ja ne mogu da vjerujem. Pandice, hajde, pandice. Koka, Šon, vidio sam koku pandu. Slušaj, ja znam ono da ide mačka, mac, kako pandama to bilo, a? Kako bi se njima govorilo? Pa ono, znaš kad... Nemam, čekaj, našao sam mačku, da li je mogu možda pripitomljava? Dođi, mac. Pa s čim se ona pripitomljava? Pijete ljudi, s čim se... Evo mačko, riba! Riba, mačko, halo! Oj, polako. A si dobra mačko, kako ide Impe, ona vaša pjesma? Nisi toga svjesna, hajde mačko, uzmi ribu, molim te, pa za nevoli živu. Hajde mac, uzmi ribu. Možda hoće živ. Možda hoće živu ribu, evo mac. Pa če si Impe, nestoji, ja ganjam jednu ribu. A, pripitomio sam je, Šone! Kako si je pripitomio? Pripitomio je, bogam, bila srca neka. Pa če sad, če si ti sad? Evo dao sam joj sve ostalo. Haj, valjda me bude pratila, nema pojma. Šone, gdje si ti? Pa ne znam, burazeru, ja sam u džungli, če si ti? I ja isto, kako te onda ne vidim? Pa nemam pojma. Hajde Impe bolan, hajde ovamo konju jedan. Joj čovjek, pa bratine nema ovi... O, bambus tu! Šta je bilo? Evo broda! Ozbiljno! Evo živo... Pande Šone! Pande! Evo ih braću! To kralju, to smijem te ubiti od sreći, a? Nemoj da mi diraš. Oj, tu vidi koje su, Šone, su one bezopasne. Pa valjda jesu. Maknaj mač. Vidi što se ova prevrnula. Halo. E, evo je, okrinuo sam je burazer. Šta ono jediš? Bambus ja mislim, čak, evo ti bambus. O, a vidi, vidi što jedeš. Evo i vama mali. Hamlja, čoče, gledaj. Mali, evo. Oj, ali jedu. Joj, ali jedu, vidi. Ne daj. Hoće li ovi malci? Neće malci im te. Šone, trebamo, znači, ponijeti bambusa i... Ali kakav je ovo brod, brate? Nemam pojma, čekaj, boost ima brod, kuda je bitan brod, zašto smo već jedan. Kako nije brod, majmune, sam da vidim. Meni su bitne, hvala sad, čovječ. Impe, vid česta, dođu vam u brod, burazer. Kakvog česta? Dođu u brod, evo mene u brod, vid česta, imamo mrkvi. Ohohoho, ja mrkvi. Pa dobrota, života. Treba da bude još, ja mislim, negdje čest neki, a? Da li bi trebao da bude? Šta ja znam, pa je li ovo normalno da se spune brodovi, brat? O, pa jeste, sam što treba bukvalno da bude više čestova, a ne jedan sam. Ne znam, burazir, ja sam samo jedan čest vidio, znači, vidio ovdje, a, Impe. Impe. Pokupi to sve, Šone, joj mrak, aj kreveta nemamo, Šone. Pa što ti sjetio konjina jedna? Ništa, aj požuri pande da ovaj uzmemo i da idemo. Stan, da pokupimo ovo sve. A, Impe ima problem. Kaga problem? Nemam mjesta u inventoriju, molim te, de, nemam života. Ostavio sam kul i ostavio sam onu supcu u razeru, to je to. Ma, dobro, to nam nije bitno, hajde ponesi tu ostalo. Polako. Evo, to je to, napuštamo, Šone, ovo tako da... Čovječ. Ljudi moji, znači godina nam je trebala, znači, ali bukvalno godina. Oj, evo nas, kod kući. Napokon čovječe, joj, ne mogu da verim. E, buraz moj, ponio sam i ona drva iz džungle, tako da možemo posaditi da se osjećaju ko kod kući. Dobro se tog sjetio, moje brate, aj polako sam. Nemoj stavljati blizu ovog mog, makni ti tamo malo dalje, da slučajno ne bi. Ma čekaj, jaba, hajde ovdje ću ja. O, vidiš, oni su debeli, što ne valja, njih iste. Jesu debeli, oj. Čekaj. Pazi, idi, zombi taj. Ubi zombi, majmun jedan. Pazi, oj. Vidi ovo, jel me neko zezza? Stani, Impe. Udari ti, stani, ajde ja ću polako morat ovog svog nekako slobodati. Ajde, samo da ne udarim, znači, pandu, molim te, Bože. Tu,
To Impe, uspio sam. Suspio. Evo ga Impe. Bravo Legion. Evo ga, bravo, evo, bravo, evo, to. Evo, jedi, jedi lutko, jedi. O, evo ga, hamlja Impe, hamlja Impe. A, što ne? A, šta je bilo? Čekaj, ajde ja. Stan, stan. Evo ga, evo ga, evo to ga. Je to, hajde. To je to. Popni se gore, evo Legendu. Popni se pandice, debela. Hajde, debeli Šone, hajde, hajde Šone. Šta Šone, majmune jedan, šta me vriđaš, ki? Alu, nemoj biti, nemoj biti. Hajde, dođi, dođi, znači, pandice, ovamo, vraćo, gdje su mi bambus? Alo, evo, ima evo bambusa. Bambusa. Stani, ako, jel aha. Treba bambus? Ne treba, ne treba, ne treba, guraj, guraj, hajde. Alo, opa. Impe, Impe. Šta je bilo? Šta je? Ode ova pandica, oni... Ode tvoja. Ode. Aj, joj, Šone, oj, znaš gdje još su? Zarobla sama sebe. Tu! Aaaa, tamo! Dođavam, pandice, halo! Vidi, hamlja ona, hamljaj, hamljaj! Samo hamljaj, samo, samo joj daj šo! Ajde, ajde! Ja nju guram, ti njoj daj da hamlja! Ajde, ajde! Tako, jed, tako, jed, to, lutko, to, jed, jed, to, možeš taktika, ti pojeti! To, buraz, to, to! Taktika. To! Sad samo da životinje ne izađu! Šuti, valjda neći! Sani, opa! Ajde! Može li ona ući? Ajde, pandice! Ajde! Ne možem! Sitna je ona, sitna je ona! Ajde! Može, može! Ajmo! Bježi kravo! Bježi kravo, ubiš se! To je to! Postavi ogradu, ajde! Ne mogu da postavim. Ajde, ajde. Stani. Postav. A, ovdje krava. Ajde, ajde. Ne veze, ajde. Ne veze, kravu ćemo lako. Op, eto ga što. To, to. Jedna panda je tu. Idemo i drugu. I, a šta misliš ti da drugu rad fazona ostavimo ovdje s kornjačama? Neću što ne, trebaju da se razmržavaju, treba još pandi da imamo. Šut tamo. Hajde je stavimo u brod i da je tamo odvučemo. A few minutes later. Oj, konačno su ubačeni. Ovo je bilo teško, burazme. Ne veze, postavit ću sad ovih dosta postavi, ovih postavi. Bambusa. Ovdje neka rodi ja čovječe. Ja nema više, brate. Nek se osjećaju kod kuće, burazme. Jel kod tebe onaj moj brod? Jes, dobro, ne trebam za sad, realno. Opa. Uglavnom, bratine moje, znači tu. Dosta posla smo odradili. Meni se iskreno sviđa. Ono, jebi ga, brate. Još Impe, Impe. Za sad drvo je jedno, bilo? Za sad i drvo jedno tu on u džungli. Za sad ću ba, hajde nije bitno drvo sad polako, imamo tamo još. Hajde dobro, evo, imamo ovdje, imamo ovdje drvo džungle, eto nek se osjećaju nekako bar da ima nešto, fantaš. Ništa vratne moje, to bilo to sve što se tiče ovog videa, iskreno se nadam da ste vi uživali, što ti je Tarzane bolo, šta ti je, smir se, pa ništa, smir se budalo jedno. Uglavnom, ukoliko ste uživali, lajkujte ovaj video, lupite taj subscribe i veliki, veliki pozdrav, šenta, vidimo se i čujemo, šta, uskoro, poj!